Dobrodošli u novo izdanje emisije Subotom u 6. Danas tema, pa stereotipi, komentari i uvrede. Da, vrlo zanimljivo, sama sebi teme za emisiju stavim, a uvek moraju da budu tu neki papiri kao podsjetnik. Šta vas najviše nervira, pogotovo u te ličnosti iz javnog života? Pa neki komentar, da li možemo da nekako i treba da ne reagujemo što kažemo, jer ako reagujemo i kažemo toj osobi koja je napisala taj neki komentar koji nam nije baš po volji, onda pridajemo previše važnosti tome. Gosti Sanja Ćulibrik, Tamara Galijano, ovo mi se prezime sviđa i o tome ćemo nešto kasnije. I kako? Žarko Mađić, koga najviše nervira kada mu kažu da ga zovu, odnosno kad ga najave i predstave kao Željka. Stereotipi, pa dobro, ti neki komentari možda i uvrede, znači još jednom da kažem, evo sad ćete da nas vidite, svi smo tu, Sanja Ćulibrik, Tamara Galijano, joj, ovo prezime, molim te, Žarko Mađić, molim te, ovo mi nešto prezime. Jesi razmišljao da bi došao? Jesi mislio da napraviš i ti neko umetničko? Mađijano može. Može, da. Nije problem, da. Kao ovo, Galijano, je li tako? Je li ovo Tamara, reci mi, neko umetničko ime? O, prezime, pardon. Jes, pseudonim. Tamara je pravo ime. Tamara je isto pravo, da. Mislim, tvoje. Moje. Nisi menjala, samo si... I Galijano je moje, ali umetničko. Ali umetničko, dobro. Ako budeš prešla na informativu, šta ćeš onda? Morat ću pravo prezime, možda neko novo izmislim. Dobro, još jednom je dobro došli u emisiju Subotom u 6. E sad ti neki stereotipi. Sad kad mi kažemo, recimo, ajde, ukucate na Google-u, na primjer, ti stereotipi, izađe vam da ti stereotipi jesu, ali možda i nisu predrasude. Kako sad ti, Sanja, ako hoću da te pitam koja je neka tvoja definicija, pod navodnicima, stereotipa, šta mi ti kažeš? Pa definitivno da je to vezano za jedan vid predrasuda. Stereotipi uvek nekako mi komentarišemo, ali to je apsolutno neosnovano. Znači, to su neki stereotipi, to jest predrasuda ako govorimo o toj temi. Predrasuda apsolutno jeste neko globalno ili generalno mišljenje o nekome, a da nemamo osnovne činjenice za tako njegovo ponašanje. Ili možda čak uopšte ne poznajemo tu osobu. I nekako ili stereotipi, recimo, da žena mora da bude domaćica, pa se ona jako, jako trudi da bude valjana u tome, ili muškarac, da ne sme da plače, jel tako, zato što neće biti dovoljno dobar muškarac. Da, onda nije dovoljno dobar muškarac. Jak. Da, jak. Dobro. Kaže mi, jesu neki možda imali neke predrasude vezano za tebe, pa su rekli, jao, kad smo te gledali i ovako gledamo te u nekim gostovanjima, nastupima, pa si nam delovao, ne znam, ovako, a sad kad smo to upoznali, to je potpuno neka druga priča. Ima li to? Svaki dan. Da, svaki dan. Svaki dan. A šta su mislili o tebi, pa su... No, sam nabeđen, nadobudan, istripovan, u stvari ono kao... Dobro. Ne dam na sebe da bilo što, u stvari sam sve kontra. I normalan. Da, je normalan. Ne sad kao da hvalim sebe, nego generalno je tako. Mislim, naravno, ljudi kad gledaju nas na TV-u, oni nemaju, oni samo imaju prikaz nas, ali nas ne poznaju. I onda kad vide, naravno, ono, dečka koji trenira, odmah kao, eto, ovaj je, ne znam, digo tek 2 puta, popio steroide, on je zbog toga jer je to, i uopšte ne znaju širu sliku ničega što komentarišu. Nego samo traže najviše opravdanje za sebe i zato etiketiraju ljude i stvaraju te stereotipe. Ja mislim da je to najveći problem. Da, da. Koliko je zaista i da li je problem nekako srušiti te predrasude, te stereotipe? Si imala, si se susretala, susrećeš se i ti sa tim, je li tako? Jesam, naravno. Ja sam baš htela se nadovežem sa koleginicom novinarkom. Da, Sanjom, da. Sanjom, uvek polazimo od svojih uverenja koje smo izgradili tokom godina, iskustva, druženja, poznanstava, poslova. I onda kada se događaju te predrasude na osnovu, ne znam, nacionalnosti, političkih uverenja, seksualne orijentacije, ko kako želi da bude u vezi ili ne, evo, nadovezat ću se pričom sa Žarkom i lepšim polovinama, ali uvek nekako polazimo od sebe. To su tvrdnje, to su zapravo trivialnosti koje ljudi daju sebi mnogo dana za pravo. Također isto kada govoriš o društvene mreže, socijalno povezivanje sa ljudima, danas to je nevjerovatno, ljudi imaju mogućnost koji te ne poznaju, da ti pišu, komentarišu, hejtuju, da ti daju neke sugestije, kritike, pritom njega ljudi ne poznaju. Ok, znaju ga sa televizije, to se nastupa i sad ti sebi daš za pravo da ti komentarišeš da li je neko ovakav, onakav.
To je, jel zaista ljudi toliko daju? Sanja Čulibrik, poznato TV lice, Tamara Galijano, sada trenutno si na televiziji Grand, jel tako? Tako je, da. Znamo, ti si sa Red televizije, isto je, tako vodiš jutarnji program, a naš gost, jedini muški ovde, ali ovde ispred kamera. Ja sam na svim televizijama. Ne, ti si ovaj, tom svetu estrade. Sad ti si u tom svetu ovaj, estrade. Sa druge strane. Da. Jel ti smetaju ti komentari? Zaista, šta može onako stvarno da te baš onako, i da li nešto posle toliko godina, a dosta si dugo u medijima i radiš dugo, može nešto da ti onako poljulja, pa ajde da tako kažem i kako bih rekla. Pa ne može samopouzdanje ako da, to misliš. Da, ne može samopouzdanje da mi poljulja. 12 godina se bavimo ovim poslom i nisam jedna od onih koja tvrdi kao ili svi smo različiti, postoje ljudi koje zaista ih uopšte ne zanima tuđe mišljenje i zaista oni ne čitaju komentare. Ja spadam u onu drugu grupu koja čita komentare ne jete, uvek. Dobro, a te interesuje tuđe mišljenje? Pa, nažalost ili na sreću, da, zato što mene zanima puls naroda. Mene zaista, sad to onako kao kliše zvuči ili kao nekak politička kampanja, ali mene zanima šta oni misle ne samo o meni, već o razgovoru sa tim nekim sagovornikom. Šta je njih dotaklo i iz tog razloga ja čitam te komentare. Naravno da uvek tu ima onih najtrivialnijih tipa, jao vidi je u kratkoj suknji ili... Da, ali dešava se. Meni je to skroz okej. Nemam ništa u vezi sa tim i protiv toga da kažem, ali ne dotiče me previše. Možda je ranije i zavisi na koju temu, ali generalno, znaš, razmišljala sam o tome i ovih dana, sve manje me zapravo interesuje. Pa dobro, to se nekako sa... Sigurno da ide s godinama. To je vjerovatno i sa godinama. Pa dobro, to jeste. Da, mislim da ide sa godinama i malo je već dosadno. Zato što zaista svaka osoba može po nekoliko puta da se registruje na određenim portalima, da ti ostavi komentar. Ali svako nekako sebi nekada zaista i previše dozvoljava. Apsolutno. Apsolutno. Zašto bi smo mi, javne ličnosti, pod... objektivno. Da. Zašto bismo mi dozvolili sebi da nas pogađa neko, imaginarna ličnost koja daje sebi za pravo, hvala Bogu imam načina da to radi, da nešto komentariše, što su 99,9% slučajeva ljuvotine. Ozbiljne. Zašto bi to nas pogađalo lično? Da mi znamo... Ja tebi to ne pogađa. Ne znam, verovatno je bilo puno komentara kada si ti na svom nastupu, to svi, ja sam te, evo, iskreno ti kažem, i primetila kada si se ti... Jeste, ja sam isto. Mislim, prosto odlično urađeno i napravljeno. Ne mogu da kažem da te nisam do tada primetila u smislu zbog tvojih vokalnih sposobnosti, ali onaj odličan bum i moment koji ste uradili i koja te već savjetovao... Đorđe i ja. Ko? Đorđe David i ja. Se dopalo. Ali stvarno u tom nekom pozitivnom smislu nešto malo drugačije i na taj način privuče i medije i publiku. Bilo je posle toga, verujem, brdo komentara. Da li je bilo više onih pozitivnih ili negativnih? Bilo je previše svega. Bilo je pola-pola. Znači ono, pola hvalospeva, polovina divi. A dobro, malo si provocirao. To je i bio cilj. To je bio cilj. Naravno, to je sve igra. Mislim, mene, moje najbliže ljudi s kojima se družim i kad gledamo taj moj nastup, nama je to smešno. Zašto vam je smešno? Pa zato što oni mene takvog ne poznaju. Šta ne poznaju? Pa takvog me ne poznaju. Aha, a to, dobro. To je samo predstava. Tvoj prijatelj. Da, to je uloga u kojoj smo se mi uneli. Dobro, dobro. I išli na sve ili ništa. Da. I to što je neko to shvatio na... jedan način, drugi način, to što je neko pljuvo i prozivao. Ja sam čitao komentare. Pa nije to toliko bilo za pljuvo. Ja sam očekivala. Nisi očekivala da će da ga pljuju? Ma jesam, zato što su ljubom oni izgledaju kako on dobro izgleda. Ali sam ja uživao u tome. Ali to je problem. Pa da. Je li to problem kada neko stvarno wow izgleda, na primjer, top, i sad ona, ne znam, evo, vidi kako se obukla, čizme, ne znam, suknju, a lepa žena. Da li je moguće da voditeljka iz emisije sve kraću suknju ima? Ja prvo uvek kažem, ne oblačim se ja, oblačim me stiliskinja, ali prosto to je javni posao. Ono što je dozvoljeno, kažu, celulit je normalan, ali eto isto kad su predrasude u pitanju na televiziji, nije dozvoljeno da izgledaš, ne znam, gojaznije, da nisi našminkan, da nisi sređen, nisi istrenirana, da imaš izrastak, ne daj Bože, to je prosto sramotno, ali svaki negativan komentar je dobar. Pa dobro, ali to je jedno nepoštovanje po mom nekom mišljenju, s obzirom da smo pričali nešto u horoskopu, si devica, to devica sebi nikada ne bi dozvolila.
ja mislim da žena sebi ne bi trebala, koja se pojavlja, ni muškarac u medijima, a ne znam, pa, vodi no, neku emisiju, da tako, da dođe, ne znam, sa prljavom kosom ili nekako... Ali Drina, ne da... treba ni ljudi da dozvole sebi, iako odlaze u pozorište, zna se odlično dress code, malo da se razvije svest o tome, nije samo televizija, televizija je onako jedan medij, naravno da mi ovde radimo ili kako god, ali na, šira slika je mnogo važnija od svega onoga što mi sad ovde govorimo, a to je taj dress code, ophođenje prema institucijama, ne samo verbalno, već i kako se odevamo. Yes. Tako da ne možete sebi ni da dozvolite da odete u Narodno pozorište, ne znam kako, ili u bilo koje drugo pozorište. A dolaze, znam, zato i govorim. Potrebno je probuditi svest. Muškarci dolaze u ovim bermudama. Pa ne, nedopustivo. Leti. Da, strašno. Pa dobro, malo je onako... Pa nije u redu, jeste strašno. Ali generalno, cela priča na kraju se zasniva od pojedinaca samog. I od prostora i vremena u kakvom je on odrastao i gde i sa kim. Tako je. Vi ne možete da objasnite čovjeku koji je zatucan, koji je izrastao u zatucanoj sredini, okolini, sa zatucanim roditeljima. Sve polazi iz matične kuće zapravo. I kraj. Jeste. I kraj. To isto kao kad neko dađe komentariše devojku kao kako je obučena, kako izgleda, kako šta. A to ima. Ili kao, muškarci su ljubomorni. Znaš, kao, hoće da imaju lepu devojku, svako hoće da ima lepu devojku, koja je zgodna i koja izgleda i koja puca. A kao ljubomorno sam što neko drugi muva i gleda. Aha, onda su oni ljubomorni. Onda nesigurnost. Pa dobro, to je nesigurnost, to je sad druga situacija. A to sve povlači i to što će neko i da komentariše i da pljuje, to su ljudi koji su nesigurni i neostvareni. Društveno, socijalno, seksualno, saobraćajno. To su frustracije koje vode do toga, a ovi mediji koji imaju, hvala Bogu, je samo njihovo kanalisanje tih frustracija koje imaju i najlakše sedeti kod kuće. No, kako ja zamišljam te ljude koji ne kao pljuju mene ili bilo koga ko lepo izgleda. To su ljudi zalegu, dobio su dosad, piju ga sa strane i... Može piju ga ili može guarana, neka već ono, u limenci savijena, neko pakovanje cigara, čips ovde, znači užasne. I gleda, kaže, vidio kosatu, majke, šta za lezo, šta za lizao? To bi ja mogo isto da sam dva puta otišao i digo teg, ono, to je on pion steroide, sad ću ja njemu. Ali imam ja ovdje sada repliku. Ajde. Ali ovo su što ste, divno ste ovo rekli, ali to su vaše predrasude. Dobro. I eto, to je nevjerovatno, svi smo skloni predrasudama. Možda uopšte ne izgleda tako neki pojedinac koji komentariše. Ali zašto bi neko ko je normalan ima uopšte pravo, ne pravo, nego želju da komentariše nekog drugog. Neko ko je normalan, samostalan, svestan sebe, ispunjen. Neće njega pogađati neko jaka smati uopšte. Ali javne ličnosti, njihov život je stalno nekako u žiži nekog interesovanja i to smo stalno pričali tokom ove emisije Subotom u 6 kroz razne teme i brojni gosti, da zaista neki ljudi koji su baš onako wow, poznati, da kažu da im je nekad, da ne mogu, nervira ih to što ne mogu da izađu, što kaže, do neke prodavnice da izađe, da se nije, ne znam, našminkala, da se nije, da se toliko nije nekako obukla, jeli, ajde, nešto normalno, nije krenula na predstavu u Narodnom pozorište, ja kaže, to je nevjerovatno, uvek me neko sretne i onda počne komentari, jao, pogledaj, videla sam onu pevačicu, našta ona, a bez šminke, pa to, pa da nije tako, evo, pa jesam, sigurno, kada spomenjemo kulturu, sada glumce, Nikolas i Milena Dravić, vozili su tramvajima, Cane, pa to u bilo, da li je to kao sav normalan svet zapravo, da živiš normalno? Drugo je televizija. Pa i svetske zvezde, mislim, to je isto. Pa što danas to objavila. Apa drapa fazonu, pa nešto. Problem je, da, izvini, problem je što ljudi koji gledaju na TV-u određene osobe, njih idealizuju. I u pozitivnom i negativnom smislu. I podrazumeva se da ti kad si na TV-u lep, našminkan, sređen, uredan, da si ti tako 24/7.
Dobro, ali znaš da šta ima? I njima je nezamislivo kad vide tebe negde na ulici koje je ono malo kao nisi došao sebi jer nisi spavao, jer si pijen. Ali evo, da li se slažete sa mnom? Spremamo i novogodišnje izdanje emisije Subotom u 6, pa ćemo tu malo pričati i o skandalima neki koji su obeležili zapravo ovu 2022. godinu. Nažalost, već se malo pripremam za tu emisiju i nažalost, dosta skandala je bilo u ovoj 2022. godini, poznatih ličnosti sa estrade koji sebi, pa ne znam, vaše mišljenje, mnogo dozvoljavaju. Mislim da je malo onako ružno ako je neću imenovati neko majka, jeste poznata ličnost, ali da je non stop u medijima, u tom nekom žiži interesovanja, zato što uvek na neki određeni događaj neko slavlje dolazi u alkoholisanom stanju. Da, pa znamo na koga misliš. Da. Nema tu... Mislim, kako mi govorimo o tim nekim predrasudama, ali da li zaista te poznate ličnosti toliko sebi mogu da dozvole, jer to su, eto, idoli tim nekim mladim ljudima koji odrastaju. To je jako, danas svi imamo nekako svoj taj iskristalisan lifestyle, taj životni stil. Zapravo, nekada je možda društvo, i dan danas ima to, da li neko konzervativan, liberalan, mislim da danas ljudi možda toliko i ne primećuju te neke stvari. Da li je ova izašla polugola na ulicu? Da li je ova bila sa ovim, sa petom maka? Dobro, na toj brojnoj događaju svi dolaze maka, ne žene dolaze polugola. A jest. Na brojnim događajima. Ali pitanje je društva. Pitanje je društva. Ovo koju si temu pomenula, to je jako, jako ozbiljno. To je preozbiljno, zato što ne radi se više o nečijim fanovima. Radi se o njenom životu i radi se o tome da ona očigledno ima možda problem. Ali je predrasuda, zato što mi s ove strane tako vidimo. Ko zna kakva je njena strana? Ona apsolutno ima problem. Pa, sigurno da da. Apsolutno, to nije stvar predrasuda, to je stvar činjenica. Ali da li su toliko grozni mediji što to iskorištavaju, što to plasiraju, što na taj način, recimo, prave sebi rejting? Šta misliš? Ali Drina, sa druge strane, to jeste posao, ali s druge strane, ona konstantno to objavljuje na svom Instagram profilu. Aha, to ne znam. Pa odatle mediji povlače kao vest. Znači, to su snimci, fotografije sa tog Instagram profila i to je javno. Ja znam, mislim, treba imenovati, zašto da ne? Jelena joj je Krleuša napisala, molim te, dozovi se pameti, tebi treba pomoć. Dok sama ne shvati... To je sad, to nije sad stvar predrasuda, to je stvarno onako jedno ozbiljno pitanje. Ja sam se bavila i tim temama i mislim da je jako važno da osvestimo, meni je najstrašnije u vezi sa tim da se neko smeje, da nekome je to zabavno, da je nekome tu, jer imamo tu silnu potrebu da sebe uzdignemo i gledajući nekoga kome je loše. Zašto je zadruga toliko gledana? Zašto je zadruga ili neki reality program, uzela sam namerno taj... Slika društva? Ne, nisam sigurna da je slika društva. Nego? Nije slika društva, nemoguće. Mog društva nije. Pa ne, dobro, nije iz tvoje okoline, ali... Ne, ja zaista verujem da su to apsolutno odabrani likovi koji će praviti rejting. I to je to. I koji će okupiti najveću gledanost. Ali zašto je gledano? Zato što ti ljudi koji zadrugu gledaju, vide sebe, oni su se poistovetili sa njima. Tvoje društvo verovatno to ne gleda. Ne, gleda se reality program da bi se ti osjećao bolje. Jer kažeš, pogledaj ovu ili ovog kako se ponaša. Sram je bilo, a vidi mene kako ja to ne bih radila. Psihološka igra, ali sve te životne situacije sa kojima se nalaze reality učesnici, to su totalno druga dimenzija. To nije, ok, jeste sad stvarnost, ali drugačije se mi ophodimo sa našim životima ovde i tamo gde su kamere upaljene 24 časa. Ni ti samo se ne bi normalno ponašala da si u toj kući. I ti predstavila neku sliku svog društva i svoju normalnost. Dobro je rekla. Ne, to je sigurno. Ovo je dobro, to je sigurno. Pa ne, naravno. Govorimo stvarno o nekim alarmantnim situacijama. Ja sam jednom nastupao u jednom reality, otišli smo da pevamo. Dobro. I uzeli su nam sat, uzeli su telefon, da uopšte nemamo pojma koliko je sati. I sad sam jednom pola sata bio onako
rekao, kamera ovde, kamera onda, rekao, gleda me mama kao naš male glupo, ono da je ponašaj se, budi normalan. I, pa da, nisi normalan. Pa jesam, da. I onda posle tri sata, kad sam već onako rekao, daj da pogledam koliko je sati, samo sam bacio pogled na sat i video da ga nema i osetio se anksioznim, uplašenim. I tad sam shvatio da bih ja dva dana da uđem u reality bio sasvim normalan, ono, čistio za sobom, bio lep, dobar, a onda bi treći dan poludeo i otišao smuvao Miljanu Kulić i Zolu, verovako. Izgubi se pojam. I napravio lom tamo i to. Pa reality plače za tobom. Da. Pa da. Reci mi, je li bi pristao da uđeš u reality? Ne. Ma kada to sad kažeš ili bi se promenilo tvoje? Ne želim. Bio neke ponude, pa to već kaj? Jesam. I za reality, i za sve i svašta ponude. I dalje ne? Ništa ne. Ne želim to staviti. Eto vidiš šta je sa predrasudama kada govorimo. Usko povezano osuda. Osuđivanje nečih postupaka. Osuđivanje, to da kažemo, slike društva ili pojedinca. Dosta je, to hoću da kažem, dosta povezano. A kaži mi, pošto u jutarnjem programu Red televizije, koji ti konkretno vodiš i radiš, dosta se komentariše i dolaze ljudi, jel tako, različitih profesija, ali ih isto tako pitate da malo komentarišu, jel tako, ljude u realityju. Kakvi su komentari generalno? Ima više onih, ne znam, ovako, da osuđuju ili možda ima i neki pozitivan ili ne znam, interesuje. Nije kao generalno mišljenje, to je više onako iznošenje, pošto je zabavni format i prosto šaranolike su teme, mi razgovaramo i sa novinarima, i sa pevačima, i sa glumcima, i sa bivšim zadrugarima, kakvi su njihovi utisci. I podeljena su mišljenja. Svako ima neku svoju percepciju u glavi, zašto bi oni, da li bi oni, ja bih ovako, da ja uđem, ja bih onda ovako. Ali onda kad ih neko pita da uđe, onda oni neće. Šta se smeje, Žarko? Šta si hteo da... Pa ne, mislim, kad kaže zabavnog formata, jeste zabavnog formata, stvarno skreće pažnje ljudima i sve ostalo, ali svi ti ljudi koji to gledaju, komentarišu i pričaju kako bi i šta bi neka, samo imaju smernice da si ti tamo nenaspavan, gladan, i da deliš jedan toalet sa 50 ljudi. I spavaš sa ljudima s kojima nisi dobar. Ja ne mogu da spavam, ja samo sam sa sobom mogu da spavam, inače poludim. Jedan dan. A zamisli ti tri dana da si tamo. A zamisli, Žarko, da radiš 10 sati u rudniku i dođeš kući sa 30.000 dinara i treba troje gladnih usta da nahraniš. A oni vrlo dobru lovu uzimaju za sve to. Ja apsolutno nisam jedna od onih koje osuđuje reality, da me ne shvatite pogrešno. Ja samo kažem kako, mislim, to je tako gledanje. Kako je to jedan potpuno znači, ne zašto bismo žalili nekoga ko uzme 100.000 evra za par meseci i svako je kupio stan, postala voditeljka i pevačica i sve ostalo i sredio svoj život. Molim lepo, kapa dole. Pipava je tema, ali... Pa dobro, mislim ono kao u globalu, izvini. Ali s obzirom da su to neki ljudi koji, mislim, smo u životu... I oni su baš iskusni u tome, pa oni znaju šta rade. To jeste. Mislim, ne znam šta radim, da oni sve to rade jako... Meni žao, bre, ovih ljudi koji rade, bre, čestito. Svako može da uđe. E, sada pitanje je da li želiš. Da, da li možeš da... Da li želiš, da li imaš razloga uopšte? Da li imaš razloga uopšte da uđeš u reality? Mi sad prošli, mi sad predrasude. Ali to su ti predrasude, ali i ovo je. Šta si treba da kažeš, Tamara? I ovo je isto, kada pričamo na ovu temu, podubljivanje je to neke totalno druge sfere, ali isto je povezano sa predrasude. Pa čekaj, sada vodeći tu emisiju, tako, imala možda pre toga neko drugo, drugačije mišljenje i predrasude, pa se to sad promenilo od kad si u tom formatu i vodiš tu emisiju? Ja zaista objektivno gledam sve to. Iz razloga nisam bila u realityju i nemam sliku ni priliku da kažem kako je to bilo. I onda kad god dođu ti ljudi koji su bili u realityju, ja moram i da ispitam kako im je bilo, šta su kritikovali njihovi roditelji, njihovi bližni prijatelji, da li su to sudili za nešto, da li ti sebe kriviš za nešto što si izašao. I šta oni kažu? Pa uglavnom svi krive sebe za neke posebe. Da, nisam dobro prikazao, nisam trebao ovo, nisam trebao ono, ali u tom momentu... Pa dobro ovo što je rekao. Ne naspavan, gladan, nervozan. Žarko, jeste, to je katastrofa. Nemaš uopšte više moći rasuđivanja. Ne znaš što se dešava iz polja, da li... Da, to su jezive stvari. Ajde da vidim, šta bi vas najviše iznerviralo? Izvoli, Sanja. Sad ćemo da vidimo test
jedan. Sad ćemo da mislim da vidimo, odnosno vi da vidite na vašim malim ekranima. Znači, šta bi vas najviše iznerviralo? Mislimo komentare. Evo, ima preko 30, a obukla Minić. Voda psa, bolje bi joj bilo da decu rađa. Znate one komentare? Da, znam. Evo, nema slika na javnim mrežama sa mužem ili sa partnerom, kako god, ne? Verovatno se razvodi ili se razilaze ili kako. Prevario se. Šta bi te najviše iznerviralo od ovog ponuđenog, Sanja? Je li ima nešto? Pa, ovo ima preko 30, obuklo Minić, apsolutno me ne bi dotaklo. Voda psa bolje da rađa decu, definitivno ako moram izbor između ova tri i da nemam sliku na javnim mrežama sa mužem, nemam. Nisam ni imala, nemam muža. Voda psa bolje da decu rađa, definitivno, iz kog razloga? To se meni dešavalo. E sad, ako uzmemo realno gledano, mislim da su to tako ne primitivna u odnosu na psa, već primitivna u odnosu na život, jer ti zaista ne možeš da znaš šta se kome dešava i kako se ta žena, zašto je možda... Da li ta žena ima neki problem i šta se dešava? Tako je, ili muškarac, da li ima problem, šta taj pas predstavlja i sve ostalo. E, samo iz tog razloga, ja sam biram tu definitivno, to bi me iznerviralo. Ovo je više za žene, nije za muškarce, ali onda ja tebe pitam po tvom mišljenju sa te neke muške strane, šta ti misliš da bi nas žene od ovoga, ovih komentara onako najviše iznervirao? A ne znam šta bi vas žene iznervirao, ali ja znam da sam ja neko ko ovo, ima preko 300 obukla Minić, to znači da sam ja nevin. I da nemam pojma ništa o tome. I onda sva moja frustracija iz toga potiče da ja komentarišem. Aha, ti si u ulozi komentatora. Da, ja sam u ulozi ovi koji to komentarišu. Znači, voda psa bolje da decu rađa. Pa to je isto, verovatno, ono, radim negde za 30.000 kao mentol, ne družim se ni sa kim i nemam možda priliku. A zašto je mentol ko radi za 30.000? Ne, ne, samo širim sliku. Naravno, ja sam prvi koji je radio poslovi na dnevnicu i gulio sam 6 mjeseci za 30.000. Da, i imam kredibilitet da o tome pričam. Radio sam i na buvljaku, teglio elektromaterijal, radio sam kao obezbeđenje u inženjeru, radio sam selidbe. Moja emisija u subotu na Grandu bude, ja u nedelju prenosim trose ljudima u stan. E, to su priče. Tako da imam, ja kad pričam o nekome da radi za 30.000, ne ni podaštavam, pričam o tome jer znam šta sam prošao. A ovo nema slika na jednim mrežama sa mužem, vjerojatno se razvodi. Isto sam stvarno, možda vjerojatno neki manijak koji mnogo voli da scrolluje na Instagramu devojke, da se svako javlja u inbox, šalje vatrice i srca i od 100 riba kojima sam se javio, 99 mi je skuliralo, ova jedna nije stavila sin. I onda sam ja naravno besan i u fazonu, eto, nema slike na javnim mrežama, sigurno sam. I u sve to. Ona je sve najgore, znaš, ja sam ispravan. Šta ti kažeš na ovo? Dirina, mnogo mi se dopada kako si napravila ovako, izvukla ovako prave predrasude koji su prosto danas, mislim, globalno problem, ali ima preko 30, uskoro ću preko 30 i nosila bih, ukoliko... I u Miniću sam, ali ukoliko dobro... I sve kraće kažu, gledam. E, kažu, sve kraće. Ali ukoliko se ti dobro osjećaš u svoj koži, ukoliko je tebi to, se ti prijatno osjećaš, kako neko može, kako može tebe da utiče nečije mišljenje? Prosto, ja se uopšte ne vodim negativnim komentarima. Volim da pročitam. Čak i mi čitamo sa Viber grupe ove poruke i meni to je stvarno interesantan jedan moment i onda kažu kolege, ko nećemo negativne? Ne, čitajte jer ti negativni zapravo mnogo veći značaj su u cijeloj toj priči, mnogo veći faktor. A jeste, ali ako te to nervira užasno, onda ne valja da to čitaš. Mene ne. Ja recimo ne mogu to da čitam, mene to strašno, mislim, nervira me. Ali moraš da dođeš u stadijum da te to ne pogađa. E, pa to. Treba da te pogađa mišljenje tvog muža, deteta, najboljeg prijatelja. Naravno. Da me pogađa mišljenje nekog... Presmišno. Dobro, to jeste. Od čoveka. To jeste. Biće neko ljudsko. To je tačno. Koje komentariše nešto baš. Ali opet neka druga strana i druga stvar. Znaš, umetnici, balerine, neko ko se tako bavi tim poslom, što se tiče toga, su jako, kako bih rekla, opterećeni tako tim nekim stvarima, ne, i fizički izgled za igrače, baletske. To kako kolena stoje, kako ruke. Jeste, jeste. I onda ja to uvek posmatram na moru, pogotovo žene, kako izgledaju i divim se nekim ženama, to su uglavnom stranci, strankinje, koliko one uživaju u sebi i kako znaju da nose to svoje telo, koje ne da nije savršeno,
Vi ne možete, mislim, stvarno ne možete da verujete. Ali ona sa tim svojim pokretima, ponašanjem i kako se ona ponaša, kažem, u kupaćem kostimu i to što ti kažeš, i mnogo, i više kilograma, i celu ritma. I stanje uma čoveče, Drina. Ali ona vas nekako zavede, ne? Mnogo bitnija. Eto, kod predrasuda, ta harizma i energija koju imaš u sebi. Ali takođe, žene, naravno i muškarice, ako govorim sada za naš ovaj ženski deo, treba da konstantno se radi na sebi. Jer, na primjer, ja, kada god je ovo predrasude, ja vidi ovo što su gojila, propala, gojila se, razdala se, nema decu. Ako je smršala, zašto je smršala? Ali znate što je najgore? Jer se sve to kao bumerang vrati. Kad god sam govorila, vidi ovo, ima celulit, dobila sam ga. E, vidi donji stomak, evo ti. Ovo 30 godina nije se udala, pa šta radi? Evo ja. Mislim, nemojte to da radite. Iz iskustva. Iz iskustva, divno i pomenula, nije ni bitno kao, ok, svi imamo predrasuda. Mislim, svi smo skloni, ajde, realno da govorimo, manje više, ajde, sa godinama nas boli uvo, verovatno. I više, verujem, ništa ne komentariša. Ali može da se menja. To je mnogo dobra vest. Sve može da se promeni, pa i ta uverenja i predrasuda i sve ostalo. Meni je samo ovo da ispričam kao divan primer stereotipa i predrasuda. Jedna žena odlazi u Švajcarsku da kupi najskuplju torbu. Onako, nije ni lepo ni prikladno obučena za tu, ne znam, koju radnju i nisu je ni prepoznali. Izbacili su, samo su rekli, izađite napolj, kao vi ne možete da budete ovde tako obučeni. Jeste li se izgubili? To je bila Oprah Winfrey, koja je naravno njih i tužila, pošto je to Oprah Winfrey. I eto, tako da, vrlo je zeznuto sa stereotipima. Evo, voda psa bolje da je decu rađala. Ja moram da isto iskomentarišem. Ja imam isto psa, koleginica. I meni komšinica kao, šta vučeš to psa? Bolje sudi rađe decu. Prvo, otkud ti znaš kakvi su moji stavovi, eto, uverenja, principi u životu? Ono što ja gradim, na primjer, sam mnogo okrenuta karijerno. Također, Instagram i društvene mreže danas. Svi, vidiš, same, sigurno nema ni jednog muškarca. Pa možda ja privatno imam, ali ne želim da ga izlažem. Jer dosta muškaraca ne želi, ako smo mi u javnom poslu, evo, kolega. Ti nema ovaj... Ti nisi sao... Ne možeš me. Šta je bilo, Drina? Dosta je partnera, neće da se izlože. Mislim, da budu. Ti samo sam. Ne, nema. Pa ja volim da budem sam. Generalno. Ali devojku nema. To ti je takav imidž. Da. Šta sad, nemaš devojku? Nema. Pa čekaj, pre nego što su se upalile ove lampice, rekao si nam da imaš devojku. Imaginarnu. Imaginarnu, da. Imaginarnu. Imam neko s kim se... On manifestuje. Da. Pa će to da se dogodi. Zamišljam to da imam. Ona ovdje sedi pored njega upravo. A kaži mi, postoji idealna žena? Odnosno, koje neke karakteristike, osobine bi trebala da ima ta idealna žena, naravno po tvojom nekom mišljenju? Pretvorile smo se u uho. Samo, zavisi kako se vas dvoje razumete. Kakav vam je odnos, da li je realan, da li je konstruktivan, da ne pokazujete svoje slabosti jedno na drugom, da ne kompenzujemo naše strahove i frustracije samo tom blizinom kad smo trenutno zajedno. Da li će da me prevari, da li s nekom drugom ili bilo šta. Da li nam je odnos normalan, da li kad smo ono kao u krevetu, da li smo baš ono produkcija ozbiljna, kad se šalimo, da se ozbiljno šalimo, kad je neka i teška situacija, da li smo tu jedno za drugo. Ja mislim da je to normalan odnos. A fizički izgled je samo 10%. Da, bukvalno 10%. To se mi sad šalimo u društvu. Imamo ortaka, onako lepo dečko izgleda, stvarno frajerica. I tako startuje jedno, drugo, treću devojku i ne prođe, znaš. A bez obzira što tako dobro izgleda. Da, da, da. I ne prođe. I kao, znaš, ova ga je odbila. Ona mozga da ima. Ova ga je odbila, ova ga je odbila. On kaže, brate, šta je problem? A ortak i ja sedimo onako i kažemo, pa progovorio si. Jao, kraj. Jao, što se kao. Pa kako ste surovi. Ne, mislim, mi smo najbolji drugari. Baš ono, nije... To je bila šala. Da, da, mislim, ali je... Ali baš šala. Ali je reprezent onoga što jeste. Džabe, tebi definisan biceps. Ravan stomak i teg koji si izbacio 150 kila, koga to interesuje, ti ne možeš da zanimaš tu devojku s kojom pričaš, da joj skreneš pažnju. To je tačno, to si upravo. Ne postoji moment kako ćeš ti nekoga da startuješ. Samo priđi,
baci neku foru. Verujem, ja često pokrećem u muškom društvu temu, danas je sve manje startovanja. Vidite, zapratit ćete na Instagramu, možete se javiti. Sada ja govorit ću. A, da, da, i onda video sam te. Matrica. I sve instant, znači osvajanje, ono, sex next, znači sve brzinski, sve nekako. Pa čekaj, onda boje se, to je stvarno boje, boje se muškarci, boje se žene, šta, u čemu je problem? Ja mislim da je to nesigurnost i sjedni sa druge strane, obostrano. To je strah od odbijenja. Im da. Da. Pa dobro, moguće da je. Da, i dosta muškarac da će složiti sa mnom, ima, to je kao kompleks niže vrednosti, da li je dovoljno moćan, da li ima dovoljno para, a ne može, kao ranije što je bilo skupa ono za održavanje. I onda neće da pruži priliku sebi ni tebi da se upoznate. Da, da, da se upoznate, da vidite da možda... Isto predrasuda. Nema šta se ja moj prijeđi. I startuje, baci foru neku i prolaziš, ne prolaziš. A dobro, ali ne može, to ne zna svako, tome se i radi, to je problem. Moraš da imaš neki šmek. E sad, ne znam da li se to uči, Eto što ne pomognete to vašem drugaru. Dobro, vidi. Pa nek postane muzičar, kao znaš. Ne, znaš kako ti, ja kad bi ga dobro. Ja sam bila u baraci, on kada je na sceni, tamo se devojke gledaju tebe. Da, da, hvala ti. E, pa da. Stvarno. A tebi to imponuje? A dobro, slago bih rekao kad bih rekao da ne mislim. Tu samo ne ono povratna informacija da radiš nešto što treba da radiš. A da li ti prilaze devojke? Da te startuju devojke? Da. Da? I devojke i muškarci. Opa, eto vidiš. Što se čudiš, ono stvarno. Pa dobro, ne, ništa nije čudno. Desilo mi se prvi put, skoro nekoj svirci, da su mi trojica likova prišla. Startovali? Da, da, jedna za drugim. Ali ne kao da me startuju, da me uvoju, ali onako previše me hvale. Šta ti kažu? Pa kako lepo izgledaš, ja sam gledao tvoj snimak, ja i dalje gledam tvoj snimak, znaš, pa kao u maturi, kao treniraš ovo, ono, i ako te važe, ako imamo 7 pesama naručenih, hajde sam ovo. Stvarno nemam problem sa tim, ko će da mi mora, da, ili ostalo, gay, straight, apsolutno sam najlaganiji sa tim. Ali, ono, dešava se. Da, muvaju i muškarci. Bože, svašta. Muškarci, devojke. Znaš, mi najgore kad nekoga treba da odbijem. Znaš, poistovetim se s tom osobom i kao, znaš... Žao ti bude. Nema veze, mislim, i kad je muškarac. Pa dobro, mislim, njih odbijam neki drugačiji način. Objasnim da nisam u toj priči, ali da nemam problem sa tim. Samo da ne bude dosadano, znaš kao. Da, da. Da li, što se tiče, ne znam, žena, odnosno vezano za žene, da li onda tu više pričaju, pomenuli smo mi jednom momentu, jao, ne znam, ugojila se, jao, smršala je, jao, promenila je boju kose, tu se nešto, promenila je stil oblačenja, tu ima neki problem što se tiče njenog privatnog života. Sigurno, sigurno. Ali neverovatno je zato što žena ženi to radi. To ni jedan muškarac neće doći reći. To sve žene komentarišu i žena ženi, nažalost, u većoj meri je vuk nego drug, ali sigurna sam da ima dobrih i svetlih primjera i ima ih, ali generalno gledano mislim da su žene dosta ljubomornije, sujetne, zavidnije od muškaraca. Ja mislim, moja neostvarena želja jeste da bude muškarac, ali zaista zato što njima mnogo, ali jednostavno nije to moguće jer volim što sam žensko. Dobro. I tako da, eto. Da, da. I dalje gledajte emisiju Subotom u 6, pričamo o stereotipima, komentari i uvrede. I imali smo, znači, pre ovog muzičkog predaha smo pričali o tome, znači, žena kada se ugoji, kada promeni boju kose i način oblačenja. Gde smo stali? Stavili smo zarez, Sanja? Stavili smo zarez, zapravo žena ženi to najčešće govori. Malo je tih muškaraca koji će, ne znam, pomisliti, e, sigurno je loše u ljubavi i ili... A muškarci, ja mislim, ne. Mislim da nisam bar imala iskustva, možda grešim sada. Muškarci u 90% neće ni primetiti. Neće ni primetiti. Da je šta, to nije baš uvek pohvalno, valjalo bi primetiti. Da, ali slažem se. Ne, muškarci to ne primećuju. Ništa, nema šanse. Nema šanse da primeti. Šminka, boja kose, osim ako nije radikalno iz Zorice Brunslik u ono Kjet Strojka varijanta, onda da, ali kao radila sam pramenove ili sam skratila kosu za 15 cm. Ali s druge strane, ukoliko neko uradi dobar posao, dobru emisiju ili ima neku, kao ima neku, ne znam, neki poslovni događaj pred svim ljudima i tako dalje, primetit ćemo, ne znači uvek da je to pisano pravilo, ali jao, kako su ti lepe cipele.
umjesto ti pohvalim kako si pokidala onaj govor, kako si bila fantastična, jao, baš su ti dobre cipele, znaš. I ta želja da se unizi sve ono što ti si govorila, kako si se ponašala i ophodila. Pa da, ali ovo što sad Sanja reče, sad onda ja razmišljam da li uopšte i koliko ljudi uopšte slušaju ono što mi pričamo ili više gledaju, što vi kažete. Pa vidiš da je gledaju suknju, recimo, da su oni to primetili. Mislim, nije to ništa strašno, to je okej. Pa dobra, ali opet tako ti voliš neku emisiju, imaš i neku temu, je tako, sad... Da, nama, ja mislim, na Balkanu je u krvi to komentarisanje, da volimo to da iskomentarišemo, onako slatko da nešto, neću da kažem dogovaranje, ali eto, kao nešto da, eto, opaska nekada se nešto kaže. Interesantno je to. Evo, ja sam imala situaciju, imaju neke aplikacije za upoznavanje, šta će meni to, kao nemam dugo dečko, neću da otvaram te... Kako ti je preporučio za te aplikacije? I pogledam je neki dokumentarac, onaj Tinder, Svinder, kako, i ja vidim kao devojka neka otvorila, kaže, upoznala, ne znam, druženje, sjajne ljude, znaš, momke. I ja reku, pa ajde, otvorim kako to izgleda, kao, a samim tim kao upoznaćeš neke nove ljude, možda iz poslovne sfere i tako dalje. Jedinu osobu koju sam upoznala, ovo moram da ispričam, i moja prva predrasuda, prvo je bila za to da sam mislila da manje lepe devojke imaju, zapravo prelepe devojke su na toj aplikaciji, i onda momci, onako, ali bio je presladak dečko iz reprezentacije naše sportske, neću da ga imenujem, zato što je biseksualac. Ja sam se šokirala, ja sam išla na dejt sa njim, ja mi je rekao da je izašao upravo iz veze 3 godine s jednim dečkom. Ja sam odmah pomislila, ja nikad ne bih mogla da budem sa njim, eto moja predrasuda, kako da budem, seksualne orijentacije. Ne bih, na primjer, mogla. Ok, mi je kada je neko na toj strani. Svakom u čast, iskreno ti kaže kogu da je tako kaže. To mi je malo, ne znam. Ma meni je super što je on to rekao i priznao. Da. Meni to mi je vest. Modernizovano vreme. A čekaj, da li bi mogla da budeš sa tim muškarcem? Pa ne znam, ne. Evo, da se zaljubiš u takvog muškarca. Da se udaš za njega, imao je dečka pre tebe. Da. Da se zaljubiš. Pa teško, znaš. Teško. Mislim, da li je to predrasuda ili... Ja sam vidno bila razočarana. A ili on izgleda onako... Maš kako izgleda? Nikada ne znam. Ali zanimljiv u tom smislu. Sjajan. I može i da progovori. Može, presladak je sam. Ali meni je to... Pa ne znam. Mislim, nisam iskreno razmišljala o tome. Nisam imala to iskustvo. Pa šta ti znaš s kim si? Da. Evo, isto dok smo zajedno čekali... A kad bi bilo, recimo, obrnuto Žarko? Na kjec. Pa dobro, on. Da je žena bila sa ženom, ti bi... Bez ikakvih ono... Da, ja bih presrećan. Presrećan? Da. Zašto? Što, mislim, ja, ono kao... Da, ne, mislim, meni su te stvari zanimljive, ne, ja sam bio sam sa... Ali mnogo drugačije, da. Pa, znaš kako, stvarno, nisam bio žensko da, uopšte, mislim, ja kapiram, kad bih ja bio žensko, na kakve tipove muškaraca bi se ložio. Ono, alfa mužak je, i onda ne mogu da... povežem alfa muškarca sa muškarcem. To mi nekako nije kao da povežem. Uglavnom, svi ovi muškarci koji su u mene muvali su feminizirani, ženskasti. Pa to si alfa. Pa ti si alfa. Mora neko da bude i manje alfa. Pa da, ali to nekako ne bih mogao da povežem. Ali devojko sa devojkom je meni... Velika podrška za to. Velika podrška. A kaži mi ovo, apropo, žena promenila boju kose, ugojila se stil ili smršala, sasušila se, nešto tu nije u redu. Neki muškarac tu pravi. Pa, ja ne volim te komentare. Kada slušala sam tome, kao, jo, kako si propala. Odakle ti pravo, ti nekako iskomentarišiš propala. Ili kao, meni su govorili koliko si se ugojila, nešto ti glavo voli. Kako možeš to da mi kažiš? Kako mi skuliram? Ja rekao, dobro. Šta se da se objašnjam s tobom? Pustim samo i... Pa jesam, ugojila sam se ko svinja, čoveče. Evo, vas muškarca nerviraju ovakvi komentari? Ili samo mi žene poludimo kad nam neko tako nešto. Da li ti pogađa? Jel tebe pogađa? Ne. Kad ti kaže, ne znam, evo ugojio si se, ne znam. Tebe žene ništa ne pogađa. Sad ispod da tebe ništa ne znam. Majke mi, stvarno, pa nisam došao ovdje da se foram kako se ja kao super jak, nego stvarno me ne pogađa ništa. Kako? Nikad te nije ništa pogađalo. Tako si uvek bio. Pa generalno, kroz cijel život, kroz cijel odrasljen sam baš ono bio lagan. Vano me ne pogađa. Da, razumijem, nego kako, daj nam recept u tom smislu. Što bi mene pogađalo da mi dođe neko i kaže, znaš kako si se ugojio, ono, velika ti glava, jeste, ali moja glava. Brini ti o svojoj glavi.
Da. Ne, to si skroz u pravu. Ćao, i ceo život sam tako. I ne misliš više o tome? Ne, baš ne mislim. Fantastično. Malo mi smeta glava, pošto se ugojila, pa mi pada levo, desno, ali... Pa dobro, malo ideš više u teretanu, malo smanjiš hranu. Ne, ima, ima, na primjer, nama je sprdnja u teretani, kad se ne vidim sa drugarima dosta dugo, u materi, kako si mi opao nešto. Nisam te, bra, na definiciji sam, odmah tu kreće, ono, kao, no, nisam. A znaš šta mi je najsmešnije? Što uglavnom su te, ovaj, teretana i to gde idete, tu su u blizini nekog kafića. I onda posle toga ide prva teretana, a posle toga u kafić da se nadoknadi sa nekom mokom ili sa nekim kolačem. Da si čitala. Nije uvek tako. Evo, ja primetila. Ja sam imao takav period života kad nisam radio, kad nisam putovao, i onda jedino čemu sam brinuo je ono kao telo, biceps, merimo ishranu u gram, pijemo... Da, to je ozbiljno. Kocu zero, da. Ne, ali to ne bi nikome preporučio. Ko je takmičar, ko toga živi, naravno, podržavam. A ko je ovako normalan čovjek... To je strašno. Nikako. Ja sam u varijante da mene... Nije zdravo. Nije zdravo za glavu. Nije zdravo za glavu, apsolutno. Mene zovu drugari, kaže, ajde idemo na piće, ja kao ne mogu kao pravim piletinu i brokoli sad. Znaš, ali to je zato što si stalno u tom mehanizmu, propustim trening, postajem depresivan. I onda posle toga još veći problem od te neke gladi, gladne oči, onda još više. I nikad nisi zadovoljan. Ja znam iz drugog koji fenomenalno izgledaju i stalno mora još. Mora, ne, samo što popravim. Ali to kad krene tako, ja mislim, evo, apropo toga sad kad smo krenuli, sad sam se setila. Da li možda žene počinju, opet žene, ali prosto je tako, da preteruju što se tiče tih nekih korekcija, botoksa, i onda odjednom vi vidite žene koje i dalje imaju, ne znam, preko 50, 60 godina, ali ona hoće i dalje da izgleda kao da ima... Ali kažu da to stvarno stvara zavisnost. Jeste, da. Da je to malo po malo, malo po malo, i onda ti nedostaje, i kao što sve... Pričala ja sa tim ženama i imali smo i tu temu u emisiji, i kaže da je to vrlo tanka linija, da ti kad jednom, i ti vidiš sebe i postaješ onako zadovoljan, wow, kako super, i sve, aha, sad bi mogla malo ovo, pa malo ovo, pa malo ovo, malo ono, i onda se pojavi i vi... I ona izgleda kao da ima 30... To je iz krajnosti u krajnost. Meni je to kao filter in Instagramu. Znači, devojke su sve ono face up, sve mačkica, tigrica. Ona kad se pogleda u glavu, ona tako ne izgleda. I naravno da je nesigurno, da je sama, da je nesrećna. Nisi zadovoljna sobom. Meni nisu jasni ti filteri. Ok, ako imaš neku bubuljicu, ono što, ajde, da se baš ne vidi. To je tačno. Toliko savršen neki život. I to dopunjavanje, evo sad kad gledamo hollywoodsku scenu, zapad, običan tretman lica je sa hijaluronom. Znači, dopunjavanje, kao dopingovanje, ali sasvim malo. To je sve toliko minijaturno prirode. Pa to, malo. Jennifer Lopez, sa 25 i danas, 50, identično izgleda. Isto. Ali zato što je sve, mi smo, mislim, ono... Ali taj fenomen večite i večne mladosti, to je mnogo opterećujuće. To je neverovatno, pa i na televizijama pogledajmo sve, i pevačice, i voditeljke, ajde sad manje više stvarno glumice nisu toliko. Nisu, ne. Za sada nisu. Da, za sada. Mislim, većina nije. Realno, ali to je jako opterećujuće. Stvarno. Sad je nedopustivo da imaš boru, nedopustivo je da imaš tanja usta, nedopustivo je da imaš nos. S koje strane ću da se... Znaš, s koje strane ćemo da sedem? Ajde, svi imaju sad taj neki nos. Sve su iste, neki mali prst. I onda kažu, prirodne lepotice. Šta kao? Evo, vi muškarci to primećujete? Ma gde primećuje? Žarko ništa ne primećuje. Ne! Stvarno, ja ne. Ja sam onaj muškarac koji ga to ne interesuje. Pa šta te onda interesuje kad vidiš neku ženu? Ne govorimo njenu unutrašnju lepotu, evo. To te tek ne zanima. Ne, apsolutno. To dođe poslije nekog vremena. Dobro, koliko je upoznavanja. Ali onako, wow, ono, prvi neki utisak, šta je važno? Pa ne znam, iskreno ne... Šta te privlači? Pogled, osmeh, harizma. Da, mislim da padne na pogled kako mi odmeri onako devoj, kako mi... Baš onako moćno odmeri i obori me s nogu u kraj. Naravno, mora da ima... Dobar pogled. Da, figuru da odgovara, naravno. Koja je to figura? Ne mora da znači. Može da bude i mršava, može da bude... Ne da bude ekstrem, ne da bude... Ni previše mrsava, ni previše krupna, da bude ono sumorovač, ali šta god, ne mora da bude sad fitness zategnuta, preoblikovana, nemam problem s tim, da izgleda pristojno.
kako god. A znaš šta, ovo me interesuje. Sad ćemo da idemo na jedan kraći predah pa ćemo se vratiti. Samo me ovo interesuje. Jel razmišljaš o tome? Jel muškarci tako razmišljaju? Aha, oni neki savjeti, znaš. Pogledaj malo njenu mamu, majku vidi pa da vidiš kako će, šta će biti sa godinama, pa onda znaš kad se ona porodi pa rodi dete, pa... Jesi čuo za te savete? Jesam, ali ja sam više ona varijanta, znaš vic kad čovjek od 50 godina raskine sa devojkom u 20? Ne znam, ispričaj. I pitaju ga drugari, pošto si raskinuo, ono bre mlada. Kaže, jeste. Ja 60, ona 30. Dobro. Kaže, ja 70, ona 40. Dobro. Ja 80, ona 50. Kaže, pa dobro, šta će mi babo od 50 godina? Eto, to je digresija, šalim se, ali svakako treba pogledati tu funkcionalnu ulogu majke, ako pričamo ozbiljno. Na tome kako će on izgledati sa 50 godina, jer ako smo zajedno sad u 20-im, 30-im, u 50-im godina ćemo oboje izgledati skladno tim godinama. Sad da smo botoksirani ili nismo, a planiramo neku budućnost, što bi ja sa 20-30 godina zmišljao kako će moja devojka izgleda sa 50 i da preslikavam nju u vidu njene majke. Meni njena majka treba kao primer njenog ponašanja i vaspitanja, a izgled ćemo da korigujemo. Ako nam se pukne u glavi, odradićemo botoks oboje. E, dobro, dobro. Prepumpat ćemo se botoksom. Nemojte preterivati. Ko jami ćemo da budemo? Zategnuti i ona i ja s 50 godina. To si ti rekao, nisam ja. Ne znam, jesu je mediji prepoznali. Sad skoro nedavno je bila na nekom. Bila je, jer jesu, da. Uspeli su. Eto, vidiš kako si to primetio. Kažeš, muškarci ne primetio, a vidiš kako si to primetio. To što je ekstremno. Znači, treba nešto, kako se to kaže, ekstremno da uradimo drugačije da bi, ako hoćemo da privučemo pažnju muškaraca. U principu da, ako pričamo o normalnim muškarcima, te neke male promjene, ako su za vas pozitivne i konstruktivne, ok, mi nećemo to primetiti, ali naravno ako se sutra pojaviš ispeglana cela sa roze kosom, bit ću u fazonu brata. Da. Evo, prije da uđemo kod tebe u studiju, Drina, mi smo baš pričali, tako smo spijeli kafu, danas, eto, opet do predrasude, ne možeš da izađeš ukoliko imaš godina kao mi, jer sve su mlađe generacije, smena generacija. I ako izađeš, kažu da idem na turu. Šta onda ja da radim, kad vi ne znam? Ja ne, veruj mi, Drina, evo, skoro sam izašla, devojčica, mislim, mlađi devojke, ja sam isto bila ti godina, kao mi, šta matora došla ovde, kao, znaš, mislim, pravo, a dobro, moraš da, ne, poenta je da nađemo lokale, znači, gde izlaze naši vršnjaci. Ja sam ih našla, ali ne znam za kafane, zato što ne izlazim toliko, a volim kafanu, obožavam, ali više volim nešto onako. Skadarliju tamo. Pa dobro, ajde, Skadarlija je naravno mesto. Tamo imaš, super. Ali ima. Ima. Znači, mesta na koje idemo, treba sad da biramo, ne idemo više sa ovim klincima. Pa normalno, šta? Pa jeste živa i sa ozbiljnim ljudima. Pa klinci izlaze. Pa Žarko će nam pomoći, to vam sve zna. Hoće. Idemo na jedan kratak predah i vraćamo se u studio. Ostanite svakako uz emisiju Subotom u 6. Nismo još završili. Dalje smo tu, smijemo se, komentarišemo i pričamo generalno predrasude, stereotipi, komentari, uvrede. Šta smo ono pre vesti, smo pričali o tome da idemo, da nisu neki klinci, a ti pevaš i da dođemo da se ekstra provedemo. Šta nam ti savjetuješ? Smijem da reklamiram. Ajde, slobodno. Zato sam te pitala. Ovo sad ide u subotu. Ne, on je tamo. Ajde, da nam vidiš. Nismo, da, nebitno. Ali gled generalno. U Baraci. U Baraci, i tamo, redno. U Karađođevoj ulici, dole. Škakva ekipa tamo. Stvarno, evo ona bila. Odlična ekipa. Čekaj, što se tiče ovih muzičara ili što se tiče ekipe za ovaj... Muzičara, ali gosti, svi su malo onako zreli godine. Možemo tamo. Zreli, eto. Nećemo biti u manjini. Ne. Pa dobro, sad, ali možda je bolje biti sa tim mlađima zbog te neke kao energije tog podmlađivanja. Znate kako priča, kao družite se sa mlađim ljudima i onda vam ne treba ni botoks ni ništa, ne? Pa ja najgora da ispadnem tamo, neka hvala. Ne možeš ti ispasti nikako najgora, samo da ti kažem, to je nemoguće. Sad ću da vam dam nešto. Šta obično, aha,
Koji su obično komentari, ajde idemo na taj test, komentari kada recimo neko vidi doteranu, udatu ženu, evo, i sad tu neki komentari, obično, samo da vidim, jesam dobre papire. CCC, kako je muž pustio tako obučenu? Da, kako je muž pustio tako obučenu ili možda neobučenu. Udata je, a i dalje izlazi. A, da, i ima muža, a na događaj ide sa drugaricama, a može, nisam napisala, evo sada dodajem, sa drugom. A, e to je da. Ne sa drugom, nego sa drugaricama ili sa drugom. Da, pa ja mislim da sve ovo komentarišu. Da, da. Kako je muž pustio, što ima neko da te pušta. Udata, a i dalje izlazi. Ne, ne, ali pazi, ovo, tako obučenu. A pa to, da. Ovo jeste onako kao, mislim... Pa da nisu ovo neki komentari. Mislim, to je prosto, ovo su ovi obični komentari. Da. Uglavnom se ovako i komentarišu žene. I to ko komentarišu, uglavnom žene. Ili? Mislite? Ne, pitam ja vas. Interesantno. Pa ne znam, moguće da žene. Ali meni je ovo, mislim da je najučestalije. Udata i dalje izlazi. Mislim da je to baš često, Žaško, ti nemaš iskustva. I ko sad to komentariše, to kaže muškarac? Mislim da je to stvarno, Adrina, sad kad bolje razmislim, mislim da su ipak tu žene. Ipak, i dalje. Ma muškarce šta zanima, da li je šta ono? Ma još bolje ako je... Možeš sa onom, vidiš da izlazi non stop sa drugaricama po vrati, sudata žena i muš deca. A, dobro, upravu si. Upravu je, da, da, može, može. Upravu si. Gde si se sa njom uhvatila tu, ona tamo, ko zna šta sa njom pričaju. A ti udata, ti vidiš s njom imati uvuču u nešto. Jeste, jeste, još da te uvuče u nešto. A ti nećeš, boriš se. Da. Da, da, upravo si. Da. Zanajući problem što je ona udata u stvari, da sve to radi, ako nije udata, onda okej. Ne, sad pričamo zato što je, pazi, doterana, udata žena. I šta obično su ovo, da li su ovo neki uobičajeni komentari? A čekaj, da pitam onda sad sve muškarce, ako muškarci ovo komentarišu, vi oženite neku ženu, kapirate da je lepa, super. I sad kad potpišemo u crkvi, udata, odnosno u opštini, podajemo u crkvu, završi se veselje. Jer ja sutra nju treba da obučem kao muž u džemper i sirogojno-somotske pantalone, da skinem pramenove i držim u kući. Ali samo da ti kažem nešto. To ti kažeš i ti razmišljaš tako i pričaš kao jedan razboriti normalan muškarac. Ali ima dosta muškaraca koji glume nešto, potiše se to. Tih i manipulatori. Pazi i onda potpuno, ja nažalost i poznajem neke žene od kojih je posle toga bilo traženo i koje su pristale na to, dobro naravno njima to odgovara, ali sad nećemo to komentarisati, i da napuste karijeru, da nema potrebe, da što bi se ona zamarala i gradila svoju karijeru, kad je on taj koji dobro zarađuje, da se ona posveti deci. Upravo, patološki, to je baš manipulacija od strane muškarca. Znači, ima i toga da je sve to, ali zaista neka gluma i onda odjednom. Mentalitet je takav konzervativan s neke strane i dalje mi pokušavamo da dođemo u to neku moderno doba. Evo, on je liberalan dečko, onda razmišlja open mind. Dobro, on je okej dečko koji pomaga. Nije se normalno. I on bi pustio ženu da izađe u grad sa verovatno i devojkama. Naravno, idi u grad, provedi se, ne zanima me. Jer ako ne puštam... Ne, nemo, kako kažeš, ne zanima me. Ne valja to. Pa ne, ali ako mene to nervira, jer je moja devojka otišla u grad bez mene, onda sam ja u problemu. Ne ona. Ona može mene da ostavi sutra da kaže ćao, neću još imati s tobom. A meni ostaje problem da ću ja to da kanališim i na drugu i na treću i na svaku sljedeću devojku koja bude izražena. To je problem sa jednom, to je problem sa svakom. Ma da. Ja mislim da je uspeh svakog odnosa zapravo ta sloboda kod partnera. Normalno, što mi više slobode da što će biti. Ja, ali da taj neko veruje. Kao ja savjetujem. Poverenje. Sama kao list na vetru. Poverenje. To je to, to je to. Normalno. A ovo, dobro, to smo se sad uhvatili za ovo udata i dalje izrazi. A ovo, ima muža, a na događaje ide sa drugaricama ili drugom. Pa ako njega ne zanima, šta će on? Pa ja to nešto nisam čula. Ne? Ne. Ja sam baš onda, ja to nikad ne bih možda ni primetila. Nije, podrazumeva se, pošto su oni u braku, da svud idu zajedno. Pa dobro, ne mora, ne može baš sad, znaš. Pa de? Treba malo slobodi, idi s drugarima. Znači, baš se neki modni događaj da ideš sa suprugom. Fashion week. Mislim, kako bih ti rekla, malo je to. Ne, onda žena ne ide tamo gde ona hoće. Jer je udata. Ako već pričamo kao baš zatucani... E pa dobro, to je sad. Ona više, ona je osudala za mene, nema ona pravo više. Ne, definitivno ovde. Sada će narod da kaže kako gleda. E, zato su i same kad ovako razmišljaju. Evo, pa ti što kaže. E, to je tačno. Ali jeste u pravu je. Da. Jeste u pravu je.
Pa dobro. Zato vodate Kučić. Yes. Zbog toga. Yes. Upravo je. A da li je zaista, evo sad, kad, šta se tela, ajde pravo. Pa ne, ništa, reći. Samo da kažem ajde. Da ove dve dobro. Su definitivno najčešće. Ništa. A kaži mi, da li je u današnje vreme zaista teško nekako naći muškarca koji ovako, mislim, ima razmišljanje kao, evo. Pa ne znam da li je teško naći takvog muškarca. Meni u suštini možda to, on je fantastičan i ja ga obožavam i volim s njim da razgovaram i sve. Ali meni možda čak ni ne bi toliko ni to odgovaralo. Kao aha. Idi sad ti, kao dobro. Mene baš briga i ostalo. Dobro, opet dobro. Je kao dobro. Tu negde... Ne mislimo da baš on je... ga briga, ali dobro. Kad no, nema da, interesovanja ne, za nešto... Ne, njega stvarno baš briga, ja mislim. Da, nije. A ne? Mislim, svako od nas u nekom trenutku osjeti neku dozu ljubomore. A mislim, ne valja da te baš briga. To, ne, to, pa skroz, da baš, to, da kako si rekao. Da ne bismo ni bili u vezi, da, bili da, bismo dobro, u kombinaciji dobro. E, to, i čao. Ali evo, mislim da teško je, znaš, teško je naći zato što niko, uopšte, to je ono što ja uporno razgovaram sada i sa drugaricama i dobro. Sa drugovima. Dobro. Ljubav jeste lepa i sad imam mnogo tu nekakvih citata. Ako nije lepa, onda nije ljubav. Ljubav nekad i nije lepa. Pa, ljubav je i žrtva. To jeste. I sve ono što je prestalo da, nije bila ljubav. Da. Jer mnogo tu treba i zahtevno je posebno u današnje vreme s poslovima, besparica, jeste. Inflacija je, tek će biti onako poprilično haotično. Mnogo je teško ali, i ženama, ali mnogo je zeznuto i muškarcima. Uvek polazimo od sebe, to je odluka. Ti danas sa to u vezama, najbolje da bi ikoga uopšte našao preporuka. Danas je neko to postalo isto, vidim sada isto trend, da ti neko preporuči koga da upoznaš ili da mnogo je teško sad pronaći neko koga. Takođe, tanka je, kako kažem, spona je između karijere i muškarca. Kao što si i ti, Drina, rekla upravo da žene odustaju od karijera, poslova. One više nisu one. Znači, ja sam ja, a u braku sam druga ja ili u vezi. Ja to, na primjer, ne podržavam. Ne, ne, pa to... I zato devojke ostaju same. Ali, zato što neprihvatanje dobro. Zapravo onoga što si ti. Ali samo da ti kažem jednu stvar, pošto vidim da jesi karijerista i svakako to da. Pozdravljam, uvek sam bila... Ali moram jesam. Da sudam. Ne, nisam ništa. To htjela da ti kažem, ne moraš ništa, to je prosto i sudbina i ima tu neki stvari, ništa ne treba i ne mora na silu, ali mislim da kada budeš srela pravog muškarca, da ti neće biti više na prvom mjestu karijera, nego će željeti da se odmah udaš za tog muškarca i da ćeš odmah teti sa njim da imaš to je istina, decu, jer to je ljubav i to nije ništa ljubav. Ružno sigurno to ništa potom. Nije ružno a sve to što si ostavila odnosno gde si stala to isto će te sačekati sačekaš, i posle da, toga da, i nastavit ćeš tu gde si stala i ništa nećeš izgubiti. Apsolutno. Samo što pre cele te tvoje priče treba da ide jedan uvod onako televisa presenta i onda kreće tvoja priča gde ona upoznaje da ona upoznaje to. Ko sam to? Ti se sad šališ sa mnom i zezaš me ovde, ali ja mislim da sam ja i tekako upravo. Ja sam od najmlađe i stvarno da. Vi ste, mislim, ko ti godi? Stvarno. Drina ti pa ja pa njih dvoje. Da, da. Ali to jeste, dosta treba i govoriti o porodičnim vrednostima. Da, da. I što kaže Drina, pozdravljam, ja volim svoj posao, ja volim svoju karijeru, ali ja ne bih nikakav imala problem da stavim to po strani zarad porodice i bila sam u toj situaciji. Vratiš se tamo gde si stala, a onda ti je jako važno da kada si sve to završila, snimila, da se vratiš i dobiješ poljubac od svoje ćerke ili sina i to ti je... Da se nadovežem, ja sam se vratila pre 2 godine, jer kad sam bila u jednoj toksičnoj vezi, dečko s kojim sam bila i bi toliko ne... Da, toksična. To je zapravo, imao je toliki kompleks od mene, nesigurnost zašto se ja bavim javnim poslom. Šta će ti to? A što ti bila sa njim 2 godine? Da. A što? Što sam bila? Ne, pitam. Da, a svako od nas je prošlo toksičnu vezu da bi mogao da bude pametan kasnije. Slažem se. Mudro. To je prosto tako. Jeste. Ali opet pitam zašto žena toliko recimo dugo, da li si ti pokušavala njega da promeniš ili sebe, zašto toliko... Ma tražila opravdanje za njega 100%. Sigurno, a je to kao da promeniš nekoga. Možeš jedan da ga, možda koriguješ neko. Samo promeniš momka. Pa promeniš.
Definitivno, svaka ti čast. Slažem se. I mi list i test. Ajmo na sljedeći test. Šta vi preporučujete? Šta preporučujete, kako da se ne obaziremo na te uvrede na javnim mrežama, evo, šta recimo biste vi rekli? Blok. Budi svoja, furaj svoj film. Blok. Budi svoja, furaj svoj film. Budi svoj. Ja sve u ženskom, molim te, izvini, Žarko. Sve u manjini si. Neka biću ja svoja. Budi svoja, furaj svoj film. Nikada nećeš biti svima po meri. Ti znaš svoju vrednost, ti znaš šta je ispravno i dobro. Pa ovo definitivno, nikada nećeš biti svima po meri. A da li to, ne, mislim, da li to može svako da... Pa ali to je fakat. Koliko god, mislim, istorijski gledano sada da ne gledam sa tim detaljima, uvek je neko koji je napravio istoriju, čije imena sada kad izgovaramo, ustajemo, su zaista bili onako i dočekani na nož i svašta se govorilo o njima i osporavali su ih i... Mislim, tako da definitivno ne može se narodu ugoditi. I to je ono što, kako sam i ja počela da razmišljam, i zapravo, do duše, ja stvarno nisam se susretala, nisam sada pevačica nekako, mislim da su oni posebno, njima je jako, jako teže. Nisam se susretala sa negativnim, ali definitivno bih ovo... Nikad neće se biti svima po meri i to je to. Da, meni to ne, primjer, jer trebaš da budeš po svojoj meri. Šta me briga kako je tvoja mera, ako je meni dobro. Meni je ovo, budi svoj i furaj svoj film, furaj svoj fazon, iz razloga danas se autentičnost izgubila, zato što svi se generalizuju, aha, svi su ovako idemo u ovu grupaciju. E, ono će u haljinu, im to je moderno, to ću ja da nosim. Ne, nosi šta se tebi nosi. I ovo, apropo izgleda botoksa, sve su počele da liče jedno na drugu i to je isto problem. Šta ti kažeš? Ja bih stavio hashtag ne daj se kraljice. Bravo. Da. I sve neku pesmu i story onako. I Sek Aleksić. Sek Aleksić. I napućenu s tobom. Da. Kažite mi, s obzirom da smo evo ušli već u decembar mesec, pa eto i to će nekako da prozuji za čas i 2023. godina mi je tu, bliži se. Ali lepo nešto. Po čemu ćete pamtiti ovu 2022. godinu i šta sebi želite za 2020. odnosno u 2023. godine? Pa dobro, meni je baš onako, baš pravi Isus ove godine su mi bile 33. Tako da ne znam sada, dosta toga je bilo, moram da priznam, i negativnog, ali najljepše od svega je što sam shvatila i što sam konačno baš ono upoznala ljude u onom, i one prijatelje koji su se tako nazivali zapravo nisu bili, jer su imali ove divne testove gdje su apsolutno pali i hvala im što su otišli, zato što ja i njih nikada... Nekako se ne razočaraš? Ne, stvarno, naravno se razočaraš u početku, ali prođe vreme pa onda kažeš stvarno odlična stvar, ništa bolje mi se nije desilo. Pokaže se. Tako da, da, volim ovu 2022. pamtiću po skidanju maske. Aha. Bravo. Odlično. Meni se jako dopada pitanje i očekivala sam da ćeš da pitaš za zacrtane ciljeve, da li smo sve ispunili iz prethodne. Ja sam jutros, da postavim neki na story post, i razmišljam koji bi komentar stavila. Bože, hvala ti na svemu. Jer ja sam u ovom momentu toliko srećna. Ova godina iza mene je toliko lepih stvari meni donela. Karijerno i poslovno, hoću da kažem. Ali toliko novih projekata od PR-a, organizacije videoprodukcije, organizacije spotova, reklama. I ja se nadam da će tako biti u sljedećoj godini, da se naureknem. Dobro. Kako nam kažu? Ali stvarno, eto da se zaljubim sljedećoj godini. Da bude hemija, a ne matematika i kalkulacija. Ajde. Ti, Žarko, šta nam kažeš? Šta, po čemu pamtiš? Ja sam srećan što je napokon se završila cijela priča sa koronom i glupostima, mislim, kao i dalje postoje, ali generalno ne postoji. Nije u onolikoj meri kao što je bilo. Da, dobro, ima, ali generalno što se tiče naše branše i posla, radimo, egzistiramo lepo. Dobro, to je bilo katastrofe što se tiče... Da, aktivni smo, putujemo, mislim, ne želim sebi ništa više nego što želim, ono, kao sad svima, znaš. Sad mi stavite o realu iznad glave, ali generalno da, ono, samo zdravlje i sreće i opet verujem da onaj ko je ambiciozan, ko ima želju da radi, da se trudi, da će ostvariti sve u životu i to je to. Ne ove godine, sljedeće, kad god, sad. Evo, došli smo do kraja ovog izdanja emisije Subotom u 6. Da li bismo mogli nešto da zaključimo, znači stereotipi, te neke uvrede, komentari,
šta zaključujemo, ako možemo nešto da zaključimo, tema smo otvorili za ne znam koliko emisija. Pa definitivno možda da ljudi pre nego što ne čini drugome nešto što ne bi voleo tebi da neko čini ili kaže sada u tom kontekstu i najvažnije da možemo da menjamo kod sebe, treba da pogledamo ne samo drugoga, već sebe pre svega. Samo kritika je fantastična stvar, samo analiza je odlična stvar. Nemojte samo kritikovati, nemojte samo analizirati tuđe postupke. Hajmo malo da svi svoje to radimo. I kaži mi još samo za kraj ovog izdanja emisije Subotom u 6, a kada tebe pitam i kada nas dve pričamo, interesuje me da li si imala neke predrasude koje su se onako raspršile i razbile kada si upoznala tu neku određenu osobu, s obzirom da dosta radiš i sa ljudima, konkretno sa estrade. Sigurno da da. Sigurno da da. Mislim, to je neminu, lagala bih da ne samo... Ali recimo neka predrasuda vezana za tu branšu, na primjer. Konkretno estradu. Konkretno estradu, jesam. Bila sam sklona predrasudama. Jer meni je bilo potpuno neverovatno da me Popović pozvao da radim. Ja sam tada u tom trenutku radila u informativnoj redakciji. Da, da, da. I tako dalje, da ne pričam i da ne dužim, pošto smo na kraju. I ja sam mislila, to je, mislim, ono, katastrofa, svet, to je... To ne zna ko je s kim, to, ma sigurno, ja nisam iskreno ni znala te ljude, ja moram da priznam, ja sam googlala, mada to nekad i dalje radim, ali sam onda, brzo su se razbile predrasude i to svima pričam, to su ljudi koji se bore za svoj san, to su ljudi koji su vredni, koji ne spavaju, koji pevaju kada im je najgore u životu, znači kapa dole. Jeste, ja sam ove predrasude imala isto, jer kroz ovu emisiju sam upoznala i poznajem upravo dosta ljudi iz sveta zabave, estrade. Konkretno moj fah je bio, naravno, i ljubav jeste kultura, ali sam otvorila malo te druge, jel tako, vidike, zagrebala i otkrila nešto novo i zaista mnogo, ali Drina, s druge strane, ja isto imaju ljudi predrasude kad sam ja u pitanju zato što sam ja na grandu. Ali jeste, mislim, to je nekako sve vezano. Pa dobro, mogu da imaju predrasude što se mene tiče. Ali to je, svi imamo, to hoću da kažem, imaju isto. Naravno, naravno. Ajde, za kraj, šta smo zaključili? Da ne bismo dužili preko, samo ću kažem, samo pljujte, ljudi, to je najjača stvar. Samo pljujte i super ste i to je to. Ne, sve je super, lepo, nema pljuvanja. Pa ne, nego, mislim, nemaš kako... Opet da ne dužimo, mislim da svi ti ljudi koji su već došli do tog stadijuma da imaju predrasude i da samo pljuju i kritikuju, njima nema spasa, oni koji mogu to da izbegnu, neka vide način na koji da izbegnu to i da malo prestanu. Da to prevaziđu. Da, da prevaziđu i onda će kao sve biti okej. A ovi što pljuju, pljujete još jače i... I tom nekom će da bude još bolje, dajte mu sveću energiju. Tamara? Mlađim generacijama i svim ljudima koji se tako osjećaju, nemojte da se opterećujete tuđim komentarima, hejtom, radite na sebi, evo, nova godina, euforija, lepa energija, najbitnije da ste zadovoljni sami sobom. Upišite kurs, ples, ja to uvijek radim, školu jahanja, smetati Instagram, nezadovoljan si, nesrećan, ugasi, pa vrati kasnije i razgovarajte sa roditeljima. E, to je test. Sa svojim roditeljima, meni su mama i ja to najbolji prijatelji, bukvalno sve razgovaram. Jeste, to je jako važno. Jeste, naravno. Sve polazi od toga. Hvala vam na ovoj divnoj emisiji, što smo se družili u ovoj emisiji Subotom u 6, vidimo se svakako. Eto, došli smo do kraja još jednog izdanja Subota u 6, znači Subotom od 18 sati i u ovoj, a i u sljedećoj godini. Ja sam Drina Pešić i puno vas pozdravljam. Neke predrasude smo, sigurno sam, i ovoga puta razbili. Da ne kažem, raspršili.